Za drugari je večeras umesto žurke imali su specijalni zadatak. Voditelj Dragan Marinković Maca stigao je na velelepno imanje, a za drugari su trebali da nabroje tri odgovora na zadato pitanje. Tri člana kraljevske porodice, kraljica Elizabeta i sin Charles, rekla je Aleksandra Nikolić. Tri pesme od Beatlesa, Yellow Submarine, Let It Be, Michelle, rekao je Kristijan Golubović. Tri filma u čijem naslovu su mačke ili psi, Crna mačka, Beli mačor, 101 Dalmatinac, Pas i život, rekao je Anđelo Ranković. Tri žičana instrumenta, gitara, harfa, violina, rekao je Đorđe Milutinović. Tri vrste jela za koje su potrebna jaja, ovde su jaja osnovni sastojak, omlet, jaja na oko i poširana jaja, rekao je Vladimir Tomović. Tri reči koje se rimuju sa mačka, nemačka, pljačka, tačka, a može i sraćka, rekao je Lepi Mića. Maca je proglasio kraj igrice, a svi zadrugari su ga ispratili pesmom.